Dobro jutro svima. Zbog nesuglasica između mene i mojih roditelja, odlučio sam da spakujem svoje stvari i da se uputim dalje. Naravno sa mojom devojkom koja je živjela sa mnom 2 mjeseca u kući i moja majka koja naravno ne zove majka, da je majka ne bi se tako ponašala prema mojoj devojci koja je vređala, omalovažavala itd. itd. Stan smo našli pre neki dan i sad smo spakovali naše stvarčice i sad ćemo da se još malo uputimo ka našem novom gnezdu, što bi naš narod rekao. Ovdje da li ću da se vraćam, to je samo pitanje, ali po svemu sudeći više neću. Dosta je, 22 godine ja trpim, ajde da kažem, jedan teror od strane njih. Jesu oni mene odgajili, odhranili, odškovolovali i sve ostalo, ali ja imam 28 godina, treba da osnovim svoju porodicu i da imam svoju budućnost, ali pored njih, nažalost, šta, ja to ne mogu da uradim, zato što su oni ljudi koji više gledaju sebe i gledaju kako da drugima upropaste život. Što više, to neće da se desi, jel... oni su već jednom pokušali da zagorčaju život, ali eto, nažalost, mislim da ne nažalost, na svu sreću prošlo je delimično ok, ali 20 godina života mi je oduzeto zbog njih, tako da je sada došao kraj i moje stvari su unutra i moje devojke i mi ćemo da se lepo uputimo ka našem novom gnezdu, našem novom stanu, pa makar plaćali kiriju i bili postanari, ali moramo, tako je kako je. Želim vam sve najlepše i da vodite računa, znači čim vidite da vam ne ide i neštima, ako radite, ako ste zaposleni ili ako niste, nađite što pre posao, nađite sebi neki novi kutak i izađite iz te kuće da ne bi došlo do većih razmirica. Pozdravljam vas sve i želim vam sve najbolje u životu. Evo ovako. Mi odosmo, koferi su spakovani, rančevi su spakovani. Odosmo, putujemo naše novo gnezdo. Ova je iza kuća, što vamo, više nas neće vidjeti, a mi, ni mi nju. Mislim, možda ja hoću iz nekih drugih razloga, ali da se vraćam da živim više, ne. Dosta je više bilo terora i trpljenja i maltretiranja 22 godine. I plus, da ja nemam svoj život, da nemam svoju porodicu, zarad koga, zarad tobož moje brižne majke koje se tako brine o meni, da bolje da ne pričam, da se ne nerviram bez veze. Želim vam sve najbolje u životu i pozdrav.